prijatelji, poštovane domaćice i domaćini, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Kao što znate, vi se nalazite na kanalu Kuhinja Valentina Mašković. Danas ću praviti jedan starinski recept. Radi se o jednom svadbarskom gulašu. Pa ako hoćete da vidite kako ja to pripremam, ostanite sa mnom na kanalu i vidjet ćete, recept nije težak, a zato je jelo zaista ukusno. Ja ovdje imam 1,5 kg do 2 mesa. Sad vi možete sami odabrati, ja imam od svinjskog buta, a vi možete, ako ne jedete svinjsko meso, koristiti juneće ili teleće, sve jedno. U svakom slučaju gulaš je sa bilo kojim mesom na ovakav način jako ukusan i sočan, zaista. Meso je mekano i sočno. Pa da krenemo sa radom. Ja ću prvo izrezati ovako na jedne ne tako sitne komadiće mesa. Ove žilice i ovo ako ima, to odstranite. Evo ovako jedne kockice, možete malo i krupnije. I stavljat ću to u jednu činiju. Evo ako vidite, meso sam izrezala, tu ima oko 1,5 kg. I stavit ću jedno 2 do 3 kašike brašna, zavisi sad koliko meso imate, i lagano ću uvaljati ovo meso, kockice ili komadiće mesa u brašno. Zato kažem 2 ili 3, u zavisnosti koliko će upiti brašna. Ostavit ćemo ovo po strani. Evo ovako, dalje idemo sa radom. Treba će mi nekoliko čena belog luka. Pripremit ću ovako 3 do 4, zavisno od veličine. 1-2 lista lovora, kilogram crnog luka, 2 šargarepe i ostalo su začini. U jedan dublji tiganj ili šerpu stavit ću ulje. I uključit ćemo normalno da se zagreje malo ulje. Beo luka samo ovako spljoštite, jer ćemo ga naknadno izvući. Jednostavno ubacit ću u tiganj gdje je ulje. Sačekat ćemo samo malo da pusti miris, nekoliko minuta dok se zagreva. Dok se ovo zagreva i malo luk beli proprži, ja ću izrezati na kolutove šargarepu, a možete izrendati, i iseckat ću crni luk. Možete ručno raditi, normalno možete sa seckom, jer trebate što sitnije izrezati luk, a šargarepu samo na kolutove. Evo ovako, nakon što se beo luka propržio, ja ću ga izvući ovako u lavanu ili u nekoj posudi možete, i u ovoj masnoći lagano ću spustiti meso. Pustit ćemo da se meso malo proprži i uhvati samo koricu. Evo ovako, nakon što je malo meso uhvatilo koricu, uzet ću bilo koje stolno belo vino i 2 deci belog vina nalit ću preko mesa. Nastavit ću dalje ne sa prženjem, nego normalno sa dinstanjem. Poklopit ću i jedno 20 minuta u vinu i u ulju meso će se dinstati, a onda ću dodati, evo kao što vidite, narezala sam crni luk, još šargarepu samo da narežem na kolutove, i onda možemo dodati povrće. Nakon 20 minuta dinstanja mesa u belom vinu, lagano promešajte. Onda ćemo dodati crni luk,
1 do 2 šargarepe, 1 do 2 lista lovora i onaj beo luka i još dodatak koji sam pripremila, znači jedno, zavisno od ukusa, 7-8 ili jedna mala glavičica belog luka. Lepo istucite ovako ili kroz presu istisnite, ali ovako ima lepši ukus. Dodat ću i beo luka. Sve to lepo promešajte. Dodat ću 1 čašu vode. I povremeno ćete dolivati, kako ispari voda, povremeno ćete dolivati vodu, da ne bude baš skroz da se onako kuva u vodi, nego da se normalno lagano meso dinsta zajedno sa povrćem. Možete dodati vrlo malo soli, ovako ja ću dodati 1 kašičicu. I pustit ćemo to lagano da ključa. Normalno poklopljeno sa poklopcem. Ako vidite, možete proveriti da li je meso gotovo. Ako jednostavno probodete i vidite da li se ono odvaja. Pogledajte. Znači to je, fali još jedno 20 minuta da ono bude baš mekano i softano. E sad, ako se radi u letnjem periodu ili periodu kad ima normalno paradajza, možete oljuštiti paradajz i narezati. Pola kilograma paradajza. Ja ću sad narezati ovako ovaj sos od paradajza. 300 ml, ne treba mi više. I stavit ću začine. Stavit ću crvenu začinsku papriku. Ja sam malo dodala soli, još malo soli. Normalno dodajte sve po svom ukusu. I malo suvog začina. Jedino što ću dodati je ovako ova malo ljuta paprika, koju možete, ali i ne morate, znači sve zavisi od vašeg ukusa. I dodat ću bibera. Pustit ću to da se lepo ukrčka jedno 20-ak minuta i naš svadbarski gulaš bit će gotov. Evo ovako. Još 20-ak minuta je bilo potrebno sa paradajz sosom da se ovaj gulaš ukrčka i vidite kako on zaista izgleda. Bez nekog dodatka brašna i bez neke zaprške. To je ono samo ulje koje smo dodali na početku. Meso ovako pripremljeno u ovakvom gulašu je jako sočno i mekano. Zato je moj predlog da probate ovako nešto i verujte da se nećete pokajati. Jeste da je recept star, ali nije uopšte zahtevan i ne treba vam mnogo truda oko njega. Jednostavno pustite da se ono samo na ovaj način ukrčka. I bit ćete prezadovoljni i vi i vaša porodica. To je bilo za danas sa mog kanala, jedan svadbarski gulaš. Nadam se da će vam se dopasti. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao prijatelji!